to je četvrta radna sednica po redu i godinama unazad ta sednica se saziva upravo na Dan grada, 28. decembar. Sada, za razliku od prethodnih godina, kada smo u večernjim satima imali svečanu sednicu i svečanu akademiju, što je bio jako lep događaj za sve građane Pirota, sada, zbog poštovanja preporuka mera medicinske struke, smo to odložili, ali ćemo ovu sednicu smo koncipirali tako da ćemo imati jedan radni deo, a nakon toga svečani deo sa uručivanjem javnih priznanja 28. decembar za zasluge u ovoj godini. Ja očekujem da bude konstruktivna, da bude u demokratskoj atmosferi, očekujem da ne traje predugo i da na kraju i uživamo u ovom svečanom delu sednice.